Ovo sada što smo mi uradili, što Nikolina kaže, ovo je kulturna revolucija. Mi smo sada uspeli da za 4 meseca svi mi zajedno studenti podignemo ljude na noge, da oni prosto da oni dobiju tu neku volju da se bore za nešto, tako da sad kad smo probudili njih da učestvuju u svemu ovome zajedno sa nama, sigurno ćemo izgraditi put za svetlu budućnost. Da, ja iskreno vidim Generalštab kao u stvari slučaj, odnosno vidim ga kao mesto i svedok tome da može da se obnovi, da može da se pomiri i prošlost i sadašnjost i budućnost, da može da se pomiri privatni i javni interes, da može da se pomiri struka i vlast i da se zaista bude jedan reprezent, jedan uzorak i da se sačuva kao deo evropske kulturne baštine. I vidim njega kao jednu korekciju u smislu da to bude poslednji slučaj na kome nisu ispoštovane sve zakonske procedure i da od njega počne da se poštuje zakon, Ustav i da institucije počnu da rade dakle, svoj posao sa svim svojim stručnim kapacitetima i diplomama i ispitima koji su ti ljudi završili. I duboko sam uveren i to govorim zato što volim ovaj grad i želim da živim u gradu u kome može da funkcioniše i ono što je bilo nekada i ono što se gradi sada i ono što će se graditi. I to je moja vizija. Kompleksno pitanje, ali Generalštab svakako jest jedan možda početak. Dakle, on je taj početak jednog kraja, ali i novi početak, potpuno jedan novi prozor, da kada se toliko ljudi okupilo i vas stručnjaka, kada su prešli preko te neke, nam se ćemo sujetu iz svih sfera profesionalnih odstraniti u budućnosti, tome se iskreno nadam. Kada se toliko ljudi okupilo i nas studenata i toliko njih je otvorilo oči, mislim da će on stvarno predstavljati jedan početak neke nove ere, da kažemo te kulturne revolucije u svakom mogućem smislu, u smislu kulturne baštine, u smislu nove kulture, u smislu znanja, da ćemo možda jednog dana za par godina živeti u državi gde će se znanje i odgovornost zaista ceniti i da će da će to biti nešto ka čemu teže svi. I mislim da je ovo i ovi protesti i blokade i Generalštab da je to jedan početak te nove ere kada se možda vraćamo na, ne znam, možda pravi put.